Festival Exit 2018. Zdravo vsem, ki nas gledate na YouTube kanalu. Smo v Novem Sadu na festivalu Exit, kjer se je zdaj v našem studiu nam pridružil Momčilo Bajagić, ki tukaj nastopa prvič. Pogovor bo potekal v srbščini. Momčilo Bajagić, s svojim bendom ste prvi put na Exitu. To se malo čuje neverovatno. Kako? Slučajno, mi slavimo 35 godina postojanja benda Exit, 18 godina, a bilo je više puta dogovora nekih i nikad nismo realizovali. Ali ne zbog nekog specijalnog razloga, nego prosto tako se desilo. A opet, s druge strane, mislim, možda se neke stvari najbolje dese onda kad treba. I čini mi se da je sad pravo vreme, jer ove godine mi slavimo 35 godina kako postoji bend. Pre mesec dana nam je izašao novi album, tako da imamo i još jedan dodatni razlog da par nekih novih stvari odsviramo. Ispremili smo jedan super program, pošto je ovo festivalski nastup, nismo hteli da to bude samo promocija novog albuma, nego smo napravili jedan izbor najvećih hitova iz svih perioda karijere i 2-3 nove stvari i mislim da će to biti prava stvar. Već ste kazali da ste izdali ove godine novi album. U jednoj pesmi kažete isti je put i ponavlja se sve, isti je svet, a druge prilike. Da li ste se nekad zabrinili da u ovoj dugoletni 35 godina vam je karijera, da se bi počeli nekako vam muzika da se ponavlja malo? Pa nekad se ponavlja, ali uvek se malo to i promeni. Mislim da je normalno što svaka nova stvar u bilo kojoj vrsti umetnosti crpi inspiraciju iz one prethodne. Ali i ako se nešto uzme iz prethodne, onda se to malo drugačije uradi i nije to baš isto ono. I mora da se zna šta je bilo pre da bi znali šta će bude sutra. Mislim, to je nekako normalno. Jedina bitna kritika je kritika publike, to vi kažete. Vi ste na sceni baš dugo godina. Kako se možda vaša publika promenila? Kako vi to osjetite? Pa, mi imamo sreću da imamo publiku stvarno bukvalno uzrasta od 7 do 77 godina kao nekad ono politički zabavnik. Tako da ima puno ljudi moje generacije, ima puno mlađih, ima sasvim male dece, ima ono... I mi kad sviramo, to je kao neko opšte narodno veselje. Ja mislim, ovi što su naše generacije, to znam. Ove mlađe su verovatno roditelji naučili da slušaju te pesme. Ali ono, ne znam zašto, valjda to ljudima se tako dopada različite generacije, ali to je naša velika sreća. Vaši koncerti su u Sloveniji baš dobro prihvaćeni, ponekad i su sale rasprodane. Kako se osjećate u Sloveniji? Jako dobro. Slovenija je bila prva od republika u kojoj smo počeli da sviramo nakon raspada Jugoslavije. Ja mislim da smo davne 1994. održali prvi koncert, možda samo 2 godine ili tako nešto posle osamostaljanja Slovenije. A ja sam mnogo često i pre toga svirao u Sloveniji i uvek su nas divno primali u Sloveniji i u nekim tim teškim godinama kad nije bilo svirki ovde, mi smo svirali za našu dijasporu i Sloveniju i to nas je održalo kao bend neko vreme. Čak ima jedan podatak čudan da je Maribor grad u kome smo najčešće svirali od svih gradova na svetu. Znači, to je stvarno veliki kompliment. To je baš zanimljivo. Ove godine na Exitu sve se vrti oko teme sloboda. Šta vi mislite o slobodi danas? Pa ja ovako globalno nisam studirao filozofiju da bi vam odgovorio, to je teško pitanje, ali gledajući ovako iz nekog ličnog ugla, za mene je sloboda to što ja 35 godina imam bend i pre toga sam svirao 6 godina u čorbi, znači 40 i više godina se bavim isključivo muzikom. Nikad nisam imao neko dodatno zanimanje koje bi mi bilo ono rezerva ako mi ovo ne upali i mislim da tih 40 godina nije bilo uvek lako, nekad je bilo i lako, ali živeti samo od muzike ovde, to je jedna vrsta slobode. Možete za kraj samo reći, pozdravite naše poslušače i gledalce. Veliki pozdrav vašim gledalcima i slušalcima i svim ljudima u Sloveniji. Puno vas volimo i vidimo se uskoro.